Evo, dragi prijatelji, dobrodošli u Vinogradarevu kuću, osmi put, u čast sedmog festivala vina Šumadije. Kao što znate, mi smo prošle godine održali taj kontinuitet. U ovoj nevolji koja nas je snašla, izostao je prošle godine festival vina, ali smo mi uspeli da održimo kontinuitet i imali smo našu izložbu u čast tog čarobnog pića, a ja se nadam da ste danas do ovde došli ne samo zbog umetnosti, nego i svakako zbog vina i koristim priliku da vas pozovem da posle razgledanja naše izložbe svakako dođete u Kraljevsku vinariju gde ćete biti u prilici da probate šumadijska vina i da se isto tako dobro osjećate i da uživate kao i ovde. Ja ću iskoristiti priliku da predstavim autore koji su danas uspeli da dođu. Neki su naravno zauzeti ili su na kolonijama i nekim drugim poslovima, sprečeni su da dođu, ali tu su njihova dela koja govore o njihovom stvaralaštvu. Naravno, kao i u vinogradu, ne rodi uvek grožđe, tako i ne rode ni dela u mnogim ateljejima, pa su neka imena izostala. Jako mi je žao zbog toga, ali oni će se naravno potruditi da već sledeći put odgovore na moj poziv. Ovo je izložba, da vas podsjetim, koja je koncipirana na poziv. Dakle, ne postoji konkurs i ja se uvek trudim kao autor izložbe, kao selektor, da to bude neko stalno jezgro. Dakle, to su umetnici koji drže ovako srž ove izložbe, ali naravno uvek tu dođe i neko novo ime i na radost nas koji smo tu od samog početka. Evo, iskoristit ću priliku da predstavim jednog mladog autora iz Čačka, to je Stefan Marijanović. Do njega je Dragan Despotović, koji se posle jedne pauze vratio kod nas i radujemo se tome, naravno. Vasa Dolovački je od samog početka prisutan sa svojim izuzetnim delima. Podsjetit ću vas da smo mi kasnije, pre tri godine, uveli najpre nagradu publike, a zatim sledeće godine nagradu žirija. Pa evo, kad pominjem publiku, Vasa je dva puta uzastopno osvojio simpatije publike i dobio je tu nagradu. Tu je slikarka i pesnikinja Nataša Nara Radosavljević. Iz Subotice nam dolazi majstor stakla Aleksandar Lukić, čovjek koji je ovde izložio i stalno izlaže skulpture u metalu, je Ljuba Lacković. Ovoga puta Bisenija Tereščenko nije izložila, a svaki put nas obradujemo zajkom, dakle nije lako uvek izložiti, uraditi mozaik. Bisa se pojavljuje uljanom slikom. Jasna Opavski unazad nekoliko godina redovno izlaže i bila je prisutna sa tekstovima kao predgovorom za katalog. Tu je slikar Žarko Vučković, do njega Nenad Stanković. Tu nam je i naša draga Vesna Antonić i Peđa Todorović. Dakle, mi smo prošle godine imali u toj, kažem, nevolji, održali smo izložbu i... E, hvala. Imali smo izložbu, nije bilo mnogo publike, ali sasvim dovoljno da ta malobrojna publika odabere delo po svom ukusu. I da pre nego što počnemo da pričamo o ovogodišnjoj izložbi, da završimo to što se
dešavalo prošle godine. I imam veliko zadovoljstvo da kažem da je naša Jasna Opavski osvajač nagrade publike za prošlu godinu i molim predsednika udruženja Vinara Šumadije, gospodina Veselina Despotovića, da Jasni uruči nagradu. Inače, osim što u biografiji umetnika stoji da je dobitnik nagrade, moram da vam kažem da dobitnici nagrada dobijaju i karton vina Šumadijske ružice, tako da dok stvaraju mogu da u tom uživaju. Osim nagrade publike, dakle, mi ćemo za ovogodišnju nagradu publike znati na kraju, posle dva meseca izlaganja i posete, pa ćemo onda naredne godine dodeliti nagradu, kao što smo ove godine uručili nagradu Jasni Opavski za prošlu godinu. Zadovoljstvo mi je da kažem da je prošle godine onako skromno, a ovog puta zaista vrlo, vrlo aktivno je u izložbi, za izložbu umetnosti vino, u izložbu je uključena naša novinarka i kritičar Maja Živanović, koja je zaista doprinela da mediji mnogo više obrate pažnju na ovu značajnu manifestaciju. Osim toga što je naš PR, Maja je i predsednik stručnog žirija. To je, dakle, zadatak stručnog žirija je da dodeli jednu nagradu svake godine. I u žiriju su, dakle, Maja kao predsednik žirija, tu je i njen kolega likovni kritičar Dejan Đorić i umetnički fotograf, a inače vinar, Saša Novaković. Dajem reč Maji Živanović da kaže nekoliko reči i naravno da saopšti odluku stručnog žirija. Tako je. S obzirom da Nes ovako uvek lepo predstavi umetnike i vidjet ćete i sami kroz katalog koje su sve to imena, a čini se da je prava interakcija sa umetnošću tek ovaj moment kada svi pogledamo šta je to i kako svako od ovih umetnika uradio na temu sinteze umetnosti i vina. Znači, ovaj moment je jako bitan, suočavanja sa likovnim delom bilo koje prirode, da li je to mozaik ili je slika ili je skulptura. Znači, svako je dao neko svoje viđenje tog čuvenog pića bogova i neke svakodnevice umetnika koji čak stvaraju neke potpuno drugačije teme, ali su ovoga puta odgovorili na temu sinteze i vina na jedan eklektičan način, dakle, da budu svi zajedno u ovom prostoru, da ovo diše izložba, da ima jedan ritam, a da opet zadrže tu neku svoju autentičnost. Nije to nikakva floskula, zaista je bio težak zadatak kao predsednici žirija, zato što je većina ovde prisutnih ljudi mojih prijatelja slikara, ali sam morala da budem objektivna, tako. I odlučili smo da nagradu, stručnu nagradu žirija dodelimo Sergiju Aparinu za njegovo delo Vinovac. Sergej, molim te, izvoli. Vino će biti nagradno učeno. Vino stiže, a sada evo. Dobro. Kreni se seriožno. Dobar dan svima, dobrodošli. Nes je malo pre rekao da se nada da ste ovde i zbog vina, ne samo zbog umetnosti. A ja sam siguran da ste ovde i zbog umetnosti, a ne samo zbog vina. Zahvaljujem što ste danas došli. Prošle godine smo konstatovali da je umetnost ipak otpornija, žilavija i neophodnija nego što ljudi obično misle. I da je ta izložba koju smo prošle godine napravili, uprkos činjenici da nije bilo festivala, pokazala da je to tako.
ovoliki broj naših istaknutih umetnika, slikara, vajara, koji redovno izlažu svake godine, govori ipak da je umetnost nešto što je neophodno i što uz ovu vinsku umetnost našu kojom se mi bavimo vrlo lepo se slaže i dopunjava. Želim da se zahvalim svima vama na učestvovanju svih ovih godina, jer uglavnom se ekipa ustalila, ima novih imena naravno, a posebno želim da se zahvalim Nebojši Savoviću, Nesu, našem partneru i prijatelju koji predano iz godine u godinu ovo organizuje i zaista od srca hvala. Drago mi je da smo u mogućnosti, uprkos svim ovim merama i epidemijama, da se okupimo, da se družimo, da se vidimo. Dodao bih još možda ono što nije pomenuto malo pre, da će izložba nakon Vinogradareve kuće biti moguće videti i u Beogradu i u Kragujevcu i da ćemo o tome obavestiti naravno gde će i kada biti. Sada da vam se još jednom zahvalim na dolasku, da vas pozovem da posle ove umetnosti pređemo da uživamo u Kraljevoj vinariji u vinskoj umetnosti, a da ovim činom zvanično izložbu proglasim otvorenu. Izložba umetnosti vino i svakako festival vina šumadijskih vinarija, domaćin svega ovoga, jer u njegovom zdanju, njihovom zdanju zadužbine Kralja Petra I se sve to dešava, Dragan Reljić, ove godine rekordan broj posetilaca što na izložbi, očekuje se i da ćete ove godine ugostiti rekordan broj posetilaca u Kraljevskoj vinariji. Da, lepo ste rekli, domaćin ove manifestacije zadužbina Kralja Petra, upravo u prostoru Kraljevske vinarije se odigravaju svi glavni događaji poput izložbe umetnosti vino i svakako manifestacije samog festivala vina. Ono što jeste vrlo specifično, da mi prošle godine nismo mogli da održimo festival vina, ali smo zato imali u Vinogradarevoj kući izložbu umetnosti vino i razlog ove posete, svakako pored toga što smo već postali tradicionalni, jeste i popuštanje mera što se tiče samih uslova korone, odnosno ljudi su bili željni događaje, posebno ljudi koji vole vina, oni su uvek raspoloženi za ovakvu vrstu druženja. Ono što bih ja mogao kao jednu retrospektivu da napravim od prvog festivala i od prve izložbe umetnosti vino, to je da okuplja sve veći broj vinara, što znači da sve veći broj vinarija imamo u šumadijskoj regiji i odnosno sve veći broj umetnika. Može se reći da je ovo sada prestonica i vina i umetnosti danas u Topoli. Lepo ste rekli, vrlo ste dobro zapazili. Ono što je vrlo interesantno da je upravo zbog udruženja vinara Šumadije broj vinara u okolini Topole porastao na više desetina, na što smo vrlo, vrlo ponosni iz razloga što je pre do tada bilo svega 2-3 vinarije. Inače, u cijeloj Šumadiji će biti preko 30 vinarija koji će u narednom periodu postati članice udruženja. I lepo ste rekli da umetnost bez vina nikako ne ide. Mi smo spojili prave vrednosti, prave stvari. I takođe, što se tiče same izložbe, već je se ustalila jedna ekipa umetnika koju predvodi naš briljantni Nebojša Savović Nesko i svake godine, iz godine u svaku godinu oni bivaju sve bolji i bolji. To je jedan od razloga zato što se druže sa vinarima pa mogu da osete samu dušu i suštinu vina. Hvala vam puno na razgovoru, želimo vam puno uspeha što večeras na festivalu i svakako da Kraljeva i Kraljevska vinarija reši što pre imovinsko-pravne odnose kako biste mogli vaš plan i plan vaših saradnika da ostvarite. Hvala vam puno. 2020. godine publika iz svih delova Srbije i iz regiona je posećivala Topolu i mogla je da pogleda sve one radove koje su umetnici takođe širom Srbije izložili, a povodom 2020. godine, odnosno izložbe umetnosti vino 2020. godine. Meni je čast i zadovoljstvo da čestitam Jasni Opavski, koja je, zahvaljujući publici koja je glasala i imala pravo da danima i nedeljama gleda izložbene radove ovde pod Noplenca. Kakvi su vaši utisci i šta
po vama predstavlja za umetnost vino? Ja učestvujem već četvrte godine, tako da pratim razvoj, ne od samih početaka, ali mislim da je svake godine sve kvalitetniji odziv po izboru Nebojše Savovića Nesa, umetnika, srpskih umetnika koji se bave temom vina u umetnosti. I šta je za umetnost vina, je bila vaše pitanje. Vino može da se posmatra kao inspiracija i ono ima i duhovnu simboliku i u hrišćanstvu i u paganstvu, ima kultove posvećene kao što je Bahov kult i uopšte kult plodnosti, ima filozofsku temu in vino veritas, šta je to u stvari istina, a ima i onu poeziju vinskog turizma, što zna svaki ljubitelj vina, da vino nije samo alkohol, vino je priča, vino ima dušu, ličnost, i u to sam pronikla baš posredstvom ove izložbe i zainteresovala se za temu, pa i neki od mojih najomljenih autora, Bela Hanvaš, pisao o tome. Ja sam bila autor teksta u katalogu za protekle 3 godine, ove godine nisam, ali inspirisala sam se raznim autorima koji o vinu pišu, pa sam i shvatila koliko je vino više od pijanstva, jer doživlje i vina nosi u sebi i poeziju i umetnost i pojača neki senzibilitet i filozofiju. Vaš ovogodišnji rad, mogu slobodno kažem, zove se Igra grožđenih perli i u pitanju ulje na platnu. Koje sve tehnike imate u svom opusu umetničkom i gde umetnik poput vas pronalazi svoju inspiraciju? Da li može naći inspiraciju na ovom prelepom mestu koji se zove Oplenac? Naravno, u srcu Šumadije. Naravno da i odavde dolazi moja inspiracija, ali i šire. Umetnik skuplja inspiraciju od kolevke, tako da ove godine Igra staklenih perli, naziv je Igra grožđenih perli, ali inspiracija u Igri staklenih perli Hermana Hesea. Znači, tema mi je filozofska, vezano za ovaj in vino veritas, ali sam uključila i svinge, pa je to i antički, s obzirom da se mi nalazimo na Balkanskom poluostrvu, a tu spada i Stara Grčka, pa sam htela to da povežem, pošto je sfinga ta koja postavlja zagonetku, tako je i vino jedna zagonetka, i sam život je jedna zagonetka, i njeno rešenje nije neka rečenica ili knjiga, njeno rešenje je jedan doživljaj, a vino je taj jedan od tih ključnih doživljaja za spoznavanje tajne života. O vinu je istina, a istina je da je Jasna Opavski izuzetan sagovornik, izuzetan umetnik. Ja vam želim harmoničan provod na Oplencu i svakako da uz tu čašu i uz mnogo čaša, jer imamo mnogo vinarija ovde u oplenačkom kraju, večeras se lepo provedete na Kraljevskom podrumu. Hvala, lepo živeli.